još malo vremena je ostalo. Evo, ja sam baš jutro gledao analizu protekle godine, mi smo u 2019. godini već 4. i 5. oktobra pokrenuli svoje postrojenja zbog temperature i pustili grejanje, onda je bila neka pauza do samog početka. Znači, od 1. oktobra mi ćemo biti potpuno spremni da za bilo kakav bilo kakvu variaciju u temperaturi reagujemo i da stanovi i objekti naših korisnika budu topli. Dakle, građani i korisnici mogu da budu sigurni da će grejanje krenuti na vreme, dakle 15. oktobra. Kakva je situacija sa energentima? Što se tiče energenata, mi imamo važeći ugovor po kome nam je ostalo možda izvesna količina gasa koja će zadovoljiti možda potrebu u oktobru. U toku je priprema tenderske dokumentacije da opet idemo na javnu nabavku za snabdevača gasom za preostali deo grejne sezone. Tu ne očekujem nikakve probleme, izabraćemo najpovoljnijih ponuđača i sredstava imamo plan kako to da plaćamo i da se taj gas doprema do nas, tako da ja ne očekujem nikakve probleme. Kao što ste rekli, 15. oktobra, što se gradske toplane tiče, smo potpuno spremni, a po potrebi i ranije.